Filip Jovanović i Slađa Zupčević na sceni. Filip iz Vranja, 24 godine, u timu Dragana Stojkovića Bosanca. Zemi me zemi, narodna pesma, tradicional narodne muzike koje nam donosi ovaj momak iz Vranja. Tata je tu, pored, kao i brat i tetke, dobrodošli. Bolje vas našao. Da vidimo koliko je Filip savladao gradivo za ovo četvrt finale i kakve savete je primio njegovog mentora Dragana Stojkovića Bosanca. Zemi me, zemi. Odmah, bre. Što mene zemiš, to ne mamino. Zemi me, zemi. Ah, što mene zemiš, to pesmi, odlazimo za Sarajevo, Slađa Zupčević, 29 godina, imamo timu Marije Šerifović, ovde je Slađin prijatelj, da došli. Kiše, Snežana Đurišić. Kada si odlazio jedno, ni sunce nije htjelo da sja, prati li te na put daleki, samo kiša, kiša tuga ja. Prati li te na put daleki, samo kiša, kiša tuga ja. Snežana, bravo. Bravo, Slađa. Na vokalu. Još ne daje glas. Za sada je Mili dao i za Filipa i za Slađu glasove. Jelena za Filipa, a Ana, Đorđe i Viki za Slađu za sada. I niko video nije kako sam plakala tada. Svi su mislili srećo, samo kiša pada. I niko video nije kako sam plakala tada. Svi su mislili srećo da samo kiša pada. Da samo kiša pada. Evo, aplauz, to je to. Slađo, imamo podeljenih već šest glasova u igri. Ponovo Filip Jovanović iz Vranja. Kad bih mogo i umro bih za te. Dobrivoje Topalović. Prebacujemo se malo sa juga Srbije, da kažemo u centralni deo Srbije. Srbije, je li tako? Tako je. Malo idemo do Šumadije.
da čujemo Filipa u ovom izdanju. Prve se laste gnezde ispod streha, mirišu noći i jutra prolećna, a na tvom licu nema više smeha. Šta da čini me mila, da ti budeš srećna? Da se može, voleo bi za te. Da se može, goleo bi za te. Da se može, bolovo bi za te. Srećo moja, i umro bi za te. Da se može, bolovo bi za te. Srećo moja, i umro bi za te. Bravo! Svaki put imate preživljavanje u situaciji. Jesi. Koliko ste kilograma živaca izgubili do sada? Pa stotina kilograma živaca i sa Filipom smo prešli jednom obišli zemljinu kugu. Da se može, voleo bih za te. Da se može, voleo bih za te. Da se može, voleo bih za te. Srećo moja, i umro bih za te. Da se može, ponovo odlazimo do Sarajeva. Tu je, dakle, Slađa Zupčević. Poludalo srce, Zlata Petrović, druga duža pesma. Rađena i trenirana zajedno sa Marijom Šerifović. Ona daje rukom... Počela je dobro. Počela je, da. Evo imamo 4-4. Šta da radim, ljudi moji, ne mogu da zaspim. Od ljubavi srce moje poludelo sasvim. Šta da radim, ljudi moji, ne mogu da zaspim. Od ljubavi srce moje poludelo sasvim. Poludelo srce, kako da se smiri. Od ljubavi lude ne mogu da živim. Poludelo srce, kako da se smiri. Od ljubavi lude ne mogu da živim. Čerki sam puta nije mogla da dođe, jel? Nije. Da, dobro. Nezgodan... Da, pa dobro, ono, nezgodan termin, ovo što se kažeš. Dobro, tu ste vi sada. Pa da. Ona je veselo žena, inače ima dobru energiju, kažu da je vrlo duhovita. Da, ume da se šali, igra. E, sad ovdje trebaju konsultacije, zasedanje. Prelilo se srce moje, raspuklo od sreće, jer prestati da te voli, znam nikada neće. Prelilo se srce moje, raspuklo od sreće, jer prestati da te voli, znam nikada neće. Poludelo srce, kako da se smiri, od ljubavi lude ne mogu da živi. Od ljubavi lude ne mogu da živim. Da vidimo 1, 2, 3, 6, 6, bravo! Šesti u ovom duelu. 6-6. Dakle, žiri je rekao svojim glasovima, svojim glasanjem, što zapravo misli o vašem pevanju. Tako da čestitamo i Filipu Jovanoviću iz Vranja i Slađi Zupčević iz Sarajeva. Dobroveče, dobro vi nama došli. E, tako, baš tako. Mogu li ti ja reći, ništa, onda, evo, nemoj ako su se... ni traži da glasaju odmah, ti presuđuj. Eto. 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 Sad je valjda Saša jasno. Da, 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 da. I ko ovde pravi rezultat? Da bi presudio, mora da bude još nešto uz pevanje. Ljudi, to mora da znate. I pevanje, a mora da bude i neki show. To ste pa videli. Pa ti si baš taj što da. To treba da presudi. Da. Evo, apropo toga moram nešto samo da kažem. Jednu rečenicu. Marija. Evo, prvi put da ti se obratim ovako zvanično. Izvolite. Marija. Marija. Imaš kec u rukavu. Imaš jednu punačku
vrcavu, Lujkicu, preduhovitu bombu. Znam šta ćeš da kažeš, ali na pogrešnoj si adresi. Ne, ne, čekaj samo. Interesuje me. Zašto ove, da kažem, obične, energetski obične pesme nekome... Da ne kažeš seljačke, jel da? Ne, nisam htjela da kažem seljačke. Dobro, rekao. Nego džiberske, obične, a? Za mega ovaj seljačke nivo takmičenja, gde si trebala da iskoristiš, pored njenog neospornog, fantastičnog pevanja, njen duh ludački, zbog čega smo je i zavoleli. Ona je toliko duhovita. Umesto da je pravila... Odakle si ti ona beša? Sarajevo. Iz Sarajeva. Umesto da si koristila to kao kod Mahira, da je bilo... E, nemojte, toga, nemojte sad to da pričate. Glasate. Idemo. 3, 4, sad! Ana nije glasala. 3-3. Yes, Sani nije glasala. A da, dobro, izvinite, nije se videla dvojka. 3-3, opet ste ujednačeni. Dakle, pola-pola. Bosanac? Komentarisat ću mog kandidata. Odnosno, oboje na neki način udarila junakinja na junaka. Jeli? Dva različita stila, dva potpuno diametralno drugačija pjevača, ali svaki za sebe jako dobar. Mislim, ima još jedna stvar... Filipe, ti si predstavnik kulture u narodnoj muzici. Tvoj baršunasti glas, tvoj stil sami pojavljivanja, nošenja melodije, izgovaranja teksta i svega je stvarno fascinantno. I pjevao si, prvi put ću iskoristiti Marijunu ovaj, komentar koji često koristi. Prvi put si pjevao sada ti od svih kandidata danas bez greške. Tačno. Bravo, majstore. Što se tiče Slađe... Sve u redu. Mislim da je Slađa premuzikalno stvorenje i kad je čula kako si počeo prvu pjesmu, mislim da je bila fascinirana. Gledao sam je kako se ponašala i to je malo oduzelo, čini mi se malo od onoga što se očekivalo od nje. Međutim, Slađo, i tebi svaka čast. Hvala puno. Marija? Pa, mislim, ono, ako ćemo iskreno, strašni pevači. I kandidat broj 1 i Slađa. I ono što su oni u prethodnim krugovima radili i pružili nama je bilo fascinantno. Ono što je Slađa pevala u prethodnom krugu i onom pre toga, ne znam da li je neko pevao tako do sada. Tako da ja zaista smatram, ne znam šta će Saša odlučiti, sigurno je da kogod da ode, zasluženo je, ali negde stvarno smatram da vam je mesto u polufinalu. I kandidatu broj 1 i kandidatu broj 2. Hvala, Maro. To je neko, ni po babu, ni po stričevima, različita pjevača. Kosmičko poravnanje, po meni logično. Šta će Saša odlučiti? Hvala. It's up to him. Ja sam odlučio već, mislim, to odmah sam odlučio i moja odluka je da oboje idete u... Bravo, Popoviću, bravo. Zašto? Onda ću da obrazložim zašto. Zato što ovde imamo već 7-8... Šta rekao? Rekao je u baraž, a rekao mi se sam u baraž. Ne bože, u baraž, kakav baraž? U baraž oboje idu. Ne, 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 on je rekao u baraž. U baraž. Ja sam rekao u baraž da idu. Popoviću, bravo. Pa šta je problem? Neka idu u baraž i da vidimo, hoću da imam više kandidata i da ih vidim. Tražimo zvezdu Granda. Tako je. Neka se njih 10-oro, 12-oro bore. Ko je najbolji, taj će da ode. Molim vas, to je moja odluka i završeno. Ni vi niste mogli da odlučite. Ni ja nisam mogao da odlučim. To je što je. Da. Ja sam odlučio oboje u polufinalu. Da, tako smo i pomislili u jednom trenutku, a zapravo reč je bila ključna baraž. Prema tome sve vam je jasno. Realno. Onda kada se tu lepo budete poređali, vi izađite, pucajte. To je to. Šta večeras uradite, tako će biti. Tako da nemojte da imate zadrške, verujte u sebe i neka vam samopouzdanje bude na visokom nivou.